Da li te ova, ajde da kažem, priča i ovo potenciranje sa Anđeline strane do nekog momenta da bi ona želela da rodi Zvezdanu dete i da ne želi da odustane do toga, da li te to posebno zaboli upravo iz tog nekog razloga što si ti prvo dete izgubila? U to vreme, a i danas je jedan vrlo ozbiljan čovek i mangup i mnogim stvarima me u životu naučio, on i njegov otac i majka. I moja majka je viđala i on je viđao, ali samo su došli i rekli da je umrla. Jel si ti povodom te situacije i dalje u kontaktu sa tim svojim momkom? Da. Ja sam sa njim u odnosima da kada ga okrenem u pet ujutru, to je čovek koji bi mi uvek pomogao. Meni je teško u kući kad te vidim. Ja ne mogu da te gledam više. Kako misli, ne možemo gledati? Ne mogu. Pa to je ono što sam ti rekla. Ne mogu, nije mi dovoljno samo da te gledam. Drago mi je što u svom bivšem životnom saputniku ima isto mišljenje kao meni, da smo jedno za drugo stvoreni. Ja isto to mislim, samo možda nije pravo vrijeme, ali nekada će biti za nas dvoje pravo vrijeme. Potrudit ćemo se da dođe do toga. Tako da, da, pričali smo u pubu i vjerojatno će doći nekada naše vrijeme, pošto smo zaista, smatram, rođeni jedno za drugo, obzirom da smo oboje narcisi. I tu smo prvo, treće mjesto, ajde, manje bitno koje je ko mjesto. 100% stojim iza toga. Možda se sada povučem.
ali od njega nikad neću odustati dokle god imam osjećanja prema njemu. A sada mogu da se povučem i da me ne zanima čovjek u životu. Evo, mogu to da uradim. Ali od njega kao od njega, kao od muškarca, nikad neću odustati. Nikada! Šta je, Miljane? Šta je, Miljane? Šta je, Miljane, da ti kažem? Ako ti žena kaže da ima kući djeca koja gledaju to... A tome on treba da razmišlja, nemam ja djete koja je uđe šta je jasno! A nemožu ti reći, moj si pa nisi, moj si pa nisi! A šta on meni priča? Ko? Sjedi na dvije stolice i sad kao ja kriva, jel? Kad donesem jednu odluku pa drugu, ja sam kriva! Onda ti nije ona kriva! Oni takvu odluku ni ne donosi, ne si kroz poštovanje, nego kao to je tvoje prema žena ti spomenula djecu. Nisi u pravu. Čovječe, pa nemam ja djecu da bi brinula o njima, što je vama? To trebaš! Ti treba da brineš o djeci svoj... Što je vama? Oni su djeca, što je vama? Moraš, žena! Moraš da brineš o djeci budućeg partnera. Kad moraš da brineš? Nemoj to da radim, Petra. Čovječe, jeste vi normalni? Jesi ti normalni? Ali ja pričam o svojoj etiketi koju sam dobila žena su... Moraš da brineš o djeci, nje je svoj partnera. To moraš. Vi niste, vi svi kolektivno niste normalni. Ja, ne, ti si jedina normalna. Ja ne znam zašto, ako ja Ivana kažem na početku večeri da me čovjek više ne zanima, skoče na mene. Sad kad me zanima, skoče, pa kad vam odgovara, šta nije u redu? Šta ja radim, čovječe, njemu, njegovom djetetu ništa! Pričaš s nipodaštavanjem, Maksim, koja ti nije potrebna u momentu. Neću da stane! Ali trebaš nekad, ja ti pričam s najmanj. Neću, neću! Evo, ako hoću glavom od zid, idem glavom od zid, jer ja hoću, šta je problem? A idi onda, pa šta ti radim, ja neću da ti iznesem napad. Možete da je svirujete do sutra, sad je iskrena, pa makar i vrištala, plakala. Čujemo šta Anđela misli, šta Anđela osjeća. Anđela, jel si dobra? Anđela? Anđela! Nemoj, čaj, ne podržaj. Anđela! Stani, molim te! Alo, nemoj. Anđela, drži je, drži je, dola, drži je! Više ćeš se vidjeti. Pusti me, drži je! Pusti me, pusti me! Molim te, pusti me! Anđela, ne molim te, pusti me, sada, pusti! Pusti me! Molim te, pusti da se šteš! Pusti me! Gledajte tvoju čovječe. Pusti, samo me, pusti! Anđela, ruke se vidjeti, da vidim. Pusti me, molim! Ne može da se pusti do tebe! Anđela, zašto rukom? Zašto na sebe? Hoću kući. Znam, okej, ali zašto na sebe? Ne želim, ne, prosto ne želim. Dobro, sve to u redu, ali možeš da tražiš raskid ili šta god da je. Ne moraš, gde ovo? Hoćeš da ostaneš s njim da ja idem, da spremim? Hoću da idem kući, izvedite me, molim vas. Dobro, izvešću se. Ne mogu više, ja zovit ću ruku, ne mogu! Idem. Ne mogu da izdržim, hodim u kući! A šta, šta? Neću više da postavi me! Ne mogu više da te gledam! Skloni se više od mene! Luku, hoću vam! Pusti me znaš! Pusti me kuš! Hoću vam! Pa ne može vam! Naravno da može! Slomit ću ruku! Hoću vam! Šta nije jasno! A čekaj, joj treba otac i majka ovo da gledam? Pusti se me, molim! Ovo je sjed, što da? Evo, evo, priča, nešto. Ne! Anđela, alo! Aj, boli me, ne! Pa što ti? Pa što hoće, ajde? Uči vani! Čekaj, iđete, iđete! Sjed, izvešće! Sjed, izvešće te, majku mu! Ne treba luda kući da odeš! Sklonite mi se, šta je što me pratite? Ma nosite, džavuš, ej! Izvoli, boli mi! Izvoli, izvoli, izvoli! Čekaj, Mikaj, pusti me! Pusti me, vidim, pusti me, pusti me, pusti me, pusti me, hajde više se ćeš. Ne! Hajde više. Dosta, bre, dosta! Slobi! Dosta! Više neću ovdje da budem sran! Gledala se Dalila prošle sezone, opusti se. Da, ne, ovo nije baš opusti se, vidio sam bilo nešto. Ko samo ti kažu? Ja želim mirno, ti sad ćemo da ovdje neću pratiti probleme, ako kažem da neću. Nek me puste, inače stvarno, lomit ću glavu, nek me diskvalifikuju i to je to, nema problema. Pusti, ne vidim se mi ti kažem. Udarala sam i ja ruke, noge i išta na infuziju, baš zbog ovog kreveta na kome sad spavim. Pusti da imaš uvijek. Videli smo tu situaciju, ja ću vam reći da jedno čekam